može vidi. Nemoj ga, nemoj ga, nemoj ga, nemoj ga, nemoj ga, nemoj ga, molim te. Nemoj ga, to je monstrum, to je. Koji monstrum? Pa to je grizli. Skloni to grizlija od mene, molim te, skloni ga. Pa šta je tebi, čovječe, koji grizli? Pa to je papagaj, tako, pikica, pikica. A, vidjet ćeš ti kad tebe taj grizli od grizli je uho, pa će onda vidjeti papagaj od grizli. Ajde, dođi vam, ajde. Kaj ti držiš stolac u ruci? Pa zato što ovaj donio ovog vola monstruma šeitana, vidi ga. Ijo, kak je slatki. A, jel da je? Mogu ga malo? Pa možeš, ajde, dođi. Dođi. Pazi da ti. Ijo, kak je lepi. Šta je Šemso, pa kaj se, nije valjda da ga se bojiš? Nemoj se. Bolje govori hrvatski od tebe. A, vidiš ti, kad tebi uho otkine, ko bolje govori hrvatski, vidiš? Aj, nemoj zezat, malo ga podragaj samo. A nemoj, majke, ti bježi, vola. Pa šta hoćeš, vola? Pa neko se boji ovih zmija, neko se boji doktora, pa ja se bojim toga, skloni ga, majke. Da. Šta će ti, što si ga donio, majke, što si ga donio? Otkud ti? Ma, kupio sam ga za svoju ptičicu. A sad još jednu ptičicu imaš, jel? Ma ne, za Lili sam kupio. Znaš, ona ti jako voli ptičice ove. Kad je bila mala, imala je golube pismonoš, jel tako? Šta, znači ulizuješ joj se, a? A da, znaš da je stalno nešto ljuta na mene, uopće ne znam zbog koga. A kaj? Praga. A sad je ovo malo, da je iznenadi. A kaj, imala je golubove pismonoše? Aha. Eto, vidiš kakvi ste vi Hrvati šta radite, patite one golubove da vam pisma nosaju. Mi imamo pola poštu, da vodiš u poštu, stojiš pismo, onaj muhur, sve se zna kad je šta je, a ko vam nosi pakete, majke, Noev, jel? A ja, vidi ga što tako strešio, sad je najgori, čuvaj ga se. Pa daj ga podragaj, pa nije valjda da ga se bojiš. Ajde, dođi, čuvaj. Ovo ti je striček Šemso i on voli male ptičice. Pusti ti to što, vidi kako mene kječe, vidi ga. Voli male ptičice. Hajde, sklonite ga, bugava met. Aj, Boga vas kontiga. Dođi, dođi, pa dođi. Ja će majke na stol se ugađat. Hoće majke me. Ja ga sad stoću ugao pogotovo. Spoludio će. A po dragi. Gdje sad? Aha. Evo, pogledaj kaj ste sad napravili. Piki! Gdje je otišao? Pikica! Neka je otišao, falim te, Bože. Piki! Pikica! Ptica, leti! Pa to je moj papagaj! Sad smo u banani. Boga mi, nismo mi u banan, nego si ti u banan. To nije moj papagaj, Slaviće ga je donio. Pa normalno nije tvoj, pa što si uzmeo od njega tog monstruma? Pa nije to bitno, ti si išao stolce na njega, zato je odletio. Pa išao zato što se bojimo, što se ga ti čuvao na ramenu. Jaja, monstrum na slobodi. A gdje je tu ptičije ludilo? Ili groznica?